Dobro večer, dobrodošli u moj novi video. Samo da proverim ovaj mali mikrofon. Kupio sam mikrofon ja, nadam se da radi dobro. Javljam vas se povodom nekih malo žešćih problema koji su nastali i koji izgleda da će da prate sve duže i duže i sve više i više. Naime, razlog zbog čega se javljam je taj, čitajući današnje novine, a i jučerašnje, u vezi mnogih problema u svetu, narode moj, ja mislim da ovo ne vodi ničemu. Da dolaze mnogo veliki problemi za nas sve. Šta želim da kažem? Da mnogo ne dramim. Ovaj mladić, recimo, ajde, stavlja se u veliki fokus mladić iz Splita, što je nestao u Beogradu. Ok, mladić je nestao i svima nam je mnogo žao zbog toga. Ali digla se tolika halabuka u vezi toga nestanka da recimo 1500 dece što je nestalo u Srbiji u zadnjih godinu dana, niko nije to spomenuo, je li tako? Ispravite me ako grešim. Tu decu niko ne spominje. Gdje su ta deca? Ko je oteo tu decu? Gdje su ta deca otišla ako su otišla? Gdje su pobegli? Vulin i ekipa nije se podigla da traži tu decu. Ne. Oni su svi radili svoj posao. Pitaj Boga kako i gdje i u kom kabinetu. Živjeli. Narode moj, ja shvatam da, recimo, ovo ne govorim, ne bih htio da kažem na nekoj nacionalnoj osnovi. Ja imam prijatelje i Hrvate i Muslimane i Engleze i sve moguće. Ali recimo, kad su Srbi skakali u more, kad su ih terali u more u Splitu, niko nije dizao halabuku nikakvu. Sad svi kažu na portalima, čitam hrvatske portale i naše, i svi kažu šta je on, recimo, taj mladić, šta je on tražio u Beogradu. Pazite, ja recimo kad sam bio 20 i nešto godina, išao sam isto u razno razne avanture i nisam imao granica. Za mene nisu postojale granice. Ali recimo, ja ne mogu da kažem da je mali konzumirao nekakve opijate. Ja se nadam da nije. Ali ja recimo nikad ne bih video nikakvo zadovoljstvo u opijatima pa da se lepo provodim. Ne. Bez obzira u kakvom društvu bili, recimo, niko tebe ne može da natera da ti konzumiraš nešto, ako ti to ne želiš. Ali, ja sam naučio jedno pravilo konobar mora ispred mene da otvara i vino, i pivo, i
moje društvo kad je naručivalo recimo žestoki alkohol, uvijek se naručuje minimum za početak jedna flaša žeste, recimo votka jedna ili šta ja znam, i to mi otvaramo ispred nas na stolu. Znači, ne može niko da mi stavi ništa u piće, osim mojih drugara, recimo, ne daj Bože da se tako nešto desi. Razumete što pričam? Moram vam reći jedno moje iskustvo od prošle godine. Šta sam ja video, recimo, svojim očima. Čitajući razno razne novine, i kažu da je momak bio dezorijentisan. Ja u to verujem, ako je trčao bez veze, recimo, šta će da trči neko u 2 sata ujutro, ako ga niko ne proganja, recimo. Znači, po mojoj nekoj teoriji, ili mu je nešto dato da konzumira, ili je sam uzeo. Naime, šta se dešava? Jedno jutro, oko 3 sata, bila je subota ujutro, oko 3 sata, ležim u sobi i probudi me jedno strašno vrištanje. To su bili takvi krici, nemogući. Ja sam mislio da neko jede žive ljude. Eto, takvi su to vrisci bili. Brzo otvorim venecijare na prozoru, pošto spavam do ulice. Pogledam na ulicu, moj komšija, par kuća od mene, skinuo se u gaće, da prostite. Skinuo se u gaće i vrišti i baca se po ulici, nema šta ne radi. Znači, samo vidite, svetla se počela paliti po kućama. Narod se uplašio, ne zna šta je u pitanju. Šta se ovo dešava? Moj komšija je registrovan kao narkoman. I on, recimo, kad nešto pošmrče ili popuši, on dobije takav napad da je to strašno. I nema apsolutno nikakve veze sa stvarnošću. Šta se dešava oko njega? E pa, na osnovu toga iskustva, ja sada pravim ovaj video i želim da to ispričam, što se kaže, u kameru, pa možda će neko da čuje. Taj momak, ako je trčao bezumno, znači da ga je uhvatila takva panika da nije znao ni gdje će ni šta će, što se kaže. Moj komšija, recimo, on pliva na travi. Pliva na travi. Da li vi znadete šta to znači? I on zove prolaznike okolo, kaže, što ne plivate, kaže, u ovoj vodi, kaže, kako je topla voda. Da li vi možete da shvatite o čemu se tu radi? I kakve su to psihoaktivne supstance? Da, da. I naravno, pošto je momak iz Splita, iz Hrvatske, i to se sve desilo u Beogradu, znači, sjatila se maltene cela Europa u Beograd sada isprati taj slučaj. To je pozitivno. I nadamo se svi da će taj momak da bude pronađen živ i zdrav, što se kaže. Ali, ja postavljam pitanje srpskome vrhu. A ko traži one 1500 djece što su nestala u Srbiji? Ko njih traži? Ko njih spominje? Osim onoga Igora Jurića. Što mu je bilo oteto dete i
Znate i sami što se sve dogodilo. Ko tu decu traži? Da li ima nekom na ovom svijetu ko traži tu decu? Ko tu decu spominje? Kako je tim roditeljima od te dece, recimo, što su nestala? Razumete šta pričam? Hvala Bogu da svi traže ovoga momka što je nestao u Beogradu. Nadamo se svi da će on da bude živ, pronađen, pa bilo što se kaže, ono, svaki roditelj želi normalno svoje dete da mu bude u najboljem stanju mogućem. Ali, ja pitam naš državni vrh, ko traži onu decu što su nestala prošle godine, recimo, ko njih traži? U novinama samo možete na nekoj zadnjoj stranici pročitati nestao taj i taj i to je to. Dok ga negdje Sava ili Dunav ne izbaci, eventualno. Razumete? Naš narod treba da stavi prst na čelo i da se zapita, ok, sve je to lepo, divno, krasno, bajno. Želimo da se taj momak pronađe, svi, ali čudna je vlast kod nas u zemlji, čudna. Oni kao da se uplašili Hrvata, recimo, pa sad, šta će Hrvati da kažu? Šta će Split da kaže? Njegov otac je sam već izgovorio kao, nemoj da ideš u Beograd među te divljake. Maltene je tako rekao. I naravno, momak je osjećao da nema nikakvih problema u Beograd i otišao u Beograd. Razumete? Milioni ljudi dođu godišnje u Beograd. Ili prođu, ili šta ja znam. Znaš, ispalo je kao da on došao među divljake jedne, tamo negdje u Papua Nova Gvineja, koji će ga pojesti. Na početku je počelo to tako da se priča, pa su onda kasnije spustili loptu i onda ajde, sad policija kao radi svoj posao, dali su sve od sebe, pa se nadaju da će se sve završiti, da će ga pronaći. Razumete? Evo recimo ja postavljam pitanje njegovim prijateljima. Recimo, ako smo mi prijatelji i sad izlazimo zajedno, pa ja sam nekad bio mlad. Ali ja, recimo, nikad svoga prijatelja ne bi ostavio ili ne bi otišao kuća da ne znam šta je sa njim. Aj dobro, oni su se možda ponapijali. Ali bez obzira koliko god da si pijan, valjda znaš s kim si došao u klub. Razumete? Oni su otišli da spavaju i baš ih briga za njega. Razumete? I sad su recimo vratili se, ajde, možda imaju radne obaveze, možda imaju posao na koji moraju da se vrate i sve je to ok. Ali ti recimo nazoveš svoga poslodavca i kaže, slušaj vamo, treba mi nedjelju dana vremena, prijatelj mi je nestao, idem da pomognem koliko mogu. Recimo, mogli su da iznajme kombi neki ili nešto, pa da odu dole niz Dunav, da pretraže obale. Ja bi bukvalno išao obalom i gledao, razumete, šta se tu dešava, da li je možda, ako je skočio u vodu, možda će ga, ne daj Bože,
da se to desilo, recimo, možda će ga Dunav negdje dole izbaciti kod Golupca ili šta ja znam. Ja opet kažem, ja se nadam da je momak živ i zdrav, što se kaže. Ali prošlo je sad već toliko dana, sad se postavlja pitanje da li je pobjegao od roditelja, da li je pobjegao od društva, šta se desilo, da li ga je neko kidnapovao. Može, svakakvi scenariji mogu da se dese. Možda je uleteo negdje u neki mrtvi ugao gdje nema kamera. Razumete, možda je bila takva slučajnost, pa eto, magla bila, loši snimci, ne vidi se i šta ja znam. Ali recimo, oni, znači njegovi prijatelji su se vratili svojim porodicama i nisu nastavili potragu sa ocem. Čudno, zar ne? Za mene je to čudno. Ja recimo bi nazvao svoga poslodavca i rekao bi mu, šefe, ako imam odmor, piši mi odmor, moram da tražim svoga prijatelja. Jel' tako? Šta biste vi uradili na tom mestu, recimo, da se to, ne daj Bože, dogodi? Naravno da prijatelja ne biste ostavili, što se kaže, na cedilu i vratili se u svoj topli stan da spavate i šta ja znam šta. A recimo onda je pokupio neku devojku, pa valjda bi rekao njima, znate šta, idem kod nje u gajbu, razumeš, vidimo se, čujemo se. E sad, ako je bila ta neka supstanca u pitanju, naravno neka mu je Bog u pomoći, ali onaj snimak iz Save, onoga plivanja, ima ljudi, ja sam recimo jednom bio na pecanju, bilo je zimsko vrijeme, bio sam na pecanju i sad sam zabacio štapove na dubinsko pecanje i čučim onoj stolici tamo nešto, čekam, listam po telefonu, levo, desno, kad najednom čujem nešto lupa, tap, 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 šta lupa sad ovo, šta se baca po vodi? Ide, brate moj, žena i pliva po sred reke, u sred zime. Svakakvih ljudi ima, razumete? Ona je obukla ono neoprensko ono odelo, razumete, i ona pliva. Profesionalni plivač, u sred po zime. Naravno, imala je one naočare i kapu onu na glavi. Ali, brate moj, ona pliva u sred zime. Da li možete vi to da poverujete svojim ušima i očima, recimo ovo što vam ja pričam? Eto. Ali šta mi je zanimljivo, recimo, kod ovoga slučaja nestanka, taj neko što je plivao u Savi. Ko je to zabeležio na video zapisu, taj snimak? Trebalo bi naći možda toga čovjeka, pa ga malo. Verovatno to policija i traži. Neću da se mešam u njihovu istragu. Ali ja bi tim prijateljima njegovim postavio mnoga pitanja. Mnoga pitanja bi ja njima postavio. Razumete o čemu pričam? Neću mnogo da tupim i da dužim. Voleo bih da čujem vaše komentare. Kakvi su vaši komentari na to? Ajde, uzdravlje, popit ću malo vina. Mnogo sam se sad iznervirao. Želim vam sve najbolje u novoj godini. Živjeli i vidimo se. Ćao!